Srećna sam zbog ovog što radim, ovo me ispunjava i ja se nadam da ćemo uspjeti u ovome. Znači, Šabac je prvi grad, pozivam sve gradove, sve opštine da se pridruže ovoj akciji, da neko možemo da damo volju, u stvari da spašemo život. Počeli smo prošle srede skupljanje matičnih ćelija ovde u Šapcu, znači Šabac je prvi grad u Srbiji koji to pokrenuo. Matične ćelije su jako bitne za obolele od leukemije, zato što im je to jedini spas da neko preživi. Znači, matične ćelije se daju tako što samo se jedna pruveta krvi da, kao obična, znači, vađenje krvi. Ako je, šalje se na, u Zavod za transfuziju krvi u Srbiji, gde se dalje šalje na obradu. Ako pozove vas Zavod i vi ste podudarni s nekim i ako želite da budete donor matičnih ćelija, znači, rade se neke još dodatne analize i gde vam se daju neki lekovi koji se piju samo 2-3 dana, znači nikakve posljedice nemate, znači pije se 2-3 dana, gde vam samo pojača broj matičnih ćelija koji vi već imate u organizmu i uradi se, znači, isto vađanje krvi, to vam je vađanje krvi nešto slično kao trombocitima, znači krv vam se vaše, to jest matične ćelije, vade i znači pacijent dobija šansu za život, nekom ste možda spasili život tako što on dobije vaše matične ćelije. Jedini spas je ta transplantacija, gde mi imamo samo 8.500 donora u Srbiji, potrebno nam je 100.000 donora, zato Leuka i moje udruženje neće stati dok mi ne budemo imali 100.000 donora i ja se nadam da ćemo mi uspeti u tome, jer jedino šansa da neko preživi, da nekom spasete život je upravo to da se matične ćelije, da budete potencijalni donor matičnih ćelija i ja mislim da nema veće sreće i to da neko zna da će možda tamo nekom spasiti život.